Boško Obradović je bio ovde prošle nedelje i on kaže da očekuje konkretnu ponudu, predlog vlasti, da je sad na vama i to do kraja ovog meseca. A koji je Boško to rekao? Jer ovaj Boško kada dolazi na razgovore sa vlasti bez opozicije... Ovaj Boško koji je bio kod mene u emisiji. Ali u kojem je bio u fazi tada? Je bio u fazi kada je proevropljanin i kada je razgovara sa strancima i kad zastupa stavove bojkot opozicije? Ili je bio u fazi kada razgovara sa aktualnom? Mislim, Boško ima različite faze.